Držiš da ja nisam moderni grip dobio ništa, išao sam go, bos, non stop, ništa mi nije. Mlađo, kakav ti je dojam ovako za sada? Je li isto kao na televiziji ili drugačije? Pa isto, najvratnije ćeš ti sutra s nama biti na radiju. Na radiju? Da, šta ja da radim na radiju? Okej. Okay. Malo da... Poziv, čita oglas, dosta poziva. Čita oglas. Za sve ukućene, čitaj malo oglas, napravi neki oglasčić, ako hoćeš, eto to. Ja ću da vodim celu priču. Ja, nemoj, ja zbog Milana, brate, ne igra. Dobro, ne moramo mi oglase da ubacimo. Pa dobro, ti drugo. Menjaj Milan, jer on čovjek ima da, neki dok problem. Dok ne dođe sebi, on vidi da on stvarno evo sad govori tamo nekme kazne, sve u napred 3 godine. Znači, dok ne prođe ga to, ako hoćeš ti tu emisiju, ja mogu da znam, ali bolje budeš ti, ako hoćeš zbog imitacije. Sada ću ti učinu spavaću s koliko sati. Sad svi u sobu da spavamo. Da. Bija nagradu.